Savjet lekara sada, paradontopatija, tema je o kojoj ćemo danas razgovarati sa stomatologom Majom Mikalačke. Želimo dobro jutro i dobrodošlicu u ovaj program. Telefon otvoren za sva vaša pitanja i naš e-mail. Kakva je ovo bolest? Šta je ovo? Paradontopatija jeste progresivno degenerativno oboljenje koje dovodi do propadanja paradontalnog aparata. Šta u stvari predstavlja paradontalni aparat? Paradontalni aparat jeste ono što nama drži zub u kosti. Paradontopatija počinje sa upalom desni. Upala desni se manifestuje kao crvenilo i otok koji se javlja uz sam zub. Ukoliko se u tom trenutku ne leči, ona se širi na ostatak desni. Čekajte, ako boli, ako se vidi, ako je crveno, zašto ljudi ne reaguju odmah? Neće baš boleti, ali se prvi simptom jeste krvarenje. Krvarenje pri pranju zuba. Dok se kasnije javlja spontano krvarenje, ali to je već kada uznapreduje i kada se stvore parodontalni džepovi ili apcesi. Dobro, ali ljudi odmah primete da nešto nije u redu, ili tako? Jeste i ne reaguju. Zato što misle da će proći. Kupuju paste za zube, za koje smatraju da su dobre, da će im smiriti upalu desni. Dobra je reklama za tu pastu za zube. Jeste, i paste jesu dobre, ali mora da se ode kod stomatologa. Zašto? Zato što je glavni uzrok dentalni plak, pored i ostalih uzroka, kao što su pušenje, pa zatim imamo lošu poziciju zuba, pa imamo loše protetske nadoknade, loše ispune. Ali jedan od glavnih uzroka jeste dentalni plak. To su meke naslage koje se zadržavaju na zubima, koje kasnije postaju čvrste naslage, u stvari kamenac takozvani konkrement. Čekajte, onda je i nehigijena sastavni deo ove bolesti. Jeste. Sada, to mora da ukloni stomatolog. U saradnji sa stomatologom, sam pacijent kasnije uz održavanje dobre oralne higijene, znači, može da spreči dalji razvoj bolesti. Zašto se ne javljaju? Zato što kupuju paste za zube, ne konsultuju se sa stomatologom, razne tečnosti za ispiranje koje jesu dobre, ali posle izvršene intervencije u ustima. Da li imate slučaj da vam dođe pacijent i kaže pa čuo sam čaj od žalfije je odličan, ispirao sam usta, ali ništa, nema tog efekta. Da, tako je. Čaj od žalfije jeste odličan i koristi se i dan danas, mada opet treba sve to ukloniti. To dok se ne ukloni ili ručno ili aparatom ultrazvučnim koji uklanja čvrste naslage i kasnije se uklone meke naslage poliranjem zuba, ne možemo ništa uraditi za čajem od žalfije ili bilo kojim ispiranjem. Dobro, ali da li je paradontopatija proces koji može da se zaustavi kod vas u lekarskoj ordinaciji u potpunosti i u potpunosti se ova bolest spreči i iskoreni ili je moguće samo donekle držati pod kontrolom jer je samo po sebi tako? Zavisno od toga kada se pacijent javi. Ukoliko se pacijent javi u početnom stadijumu, kada postoji to crvenilo, takozvani gingivitis, crvenilo upala desni, ako se javlja na 6 meseci uz redovno održavanje higijene, ne možemo samo mi da radimo, mora i pacijent sa nama da sarađuje, znači da poštuje kako ćemo reći da se peru zubi, kako će se prati zubi, kako će se održavati oralna higijena, znači usta i zuba, ne samo zuba nego i usta. Tada mi možemo tu bolest staviti pod kontrolu. Znači staviti pod kontrolu. Paradontopatija će uvek postojati u nekom stadijumu. Sad, zavisno što se kasnije pacijent javi, prognoza je lošija. Zato se treba javljati stomatologu na 6 meseci, sređivati zube, čistiti i pridržavati se svih. Da čujemo jedno pitanje za vas telefonom, pa ćemo nastaviti razgovor. Želimo vam dobro jutro. Izvolite, sluša vas doktorka. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Da li se čujemo? Čujemo. Ovdje Lidija iz Zemuna. Imam 32 godine. U 25 godina mi je otkrivena paradontopatija. Dobro. Počeli su desni da se povlače. Još nije počelo da mi propadaju zubi, da mi ispadaju, pa me zanima šta da preduzmem da bi sačuvala moje zube, pošto imam 32 godine. Da li ima neka pasta, da li ima neka metoda stomatološka za uklanjanje tih plaka, šta da preduzmem. I zanima me da li je efikasna ova parodontal pasta.
što reklamiraju. Da, dobro, hvala vam puno. Hvala vam puno. Šta znači to? Povlače se desni, čuli smo taj termin sada. Da. Jedan od signala parodontopatije jeste povlačenje desni. Uz povlačenje desni, samim tim se povlači kost. Šta treba raditi? To je već jeste uznapredovala parodontopatija. Mora se obratiti stomatologu da bi se uklonile čvrste naslage. Čvrste naslage, očistili se džepovi dobro, iskiretirali. Kakvi džepovi? Šta su sa džepovi? Džepovi jesu prostori koji se nalaze oko zuba. Kada se ne uklanja redovno, kada se redovno ne uklanjaju čvrste i meke naslage, stvaraju se džepovi. To jeste prostor između zuba i desni. Gde se nalaze čvrste naslage, nalaze se meke naslage, nalaze se mikroorganizmi. Mikroorganizmi produkuju svoje enzime koji razlažu veze između zuba i kosti. Samim tim nestaje kost, uništava se kost, povlače se desni i zub nama izgleda duži. Sledeća stvar koja se dešava uglavnom jeste migracija zuba i kasnije rasplaćenje zuba. Šta treba uraditi? Znači kada se polako ide, kada se desni povuku? Desni se povlače, kasnije dolazi do migracije zuba. Migracija zuba znači šta? Jeste pomeranje zuba. Pomeranje zuba u čašici zato što više oni nemaju dovoljno kosti da se, ništa ih više ne vezuje, te veze su pokidane. Jeste. I kasnije dolazi do raskraćenja zuba. Šta može da se uradi? Treba se otići kod stomatologa, da se očiste čvrste naslage, meke naslage, da se iskiretiraju ti džepovi. Ako to nije dovoljno... To zvuči bolno, iskiretirati džepove? Radi se u anesteziji, u lokalnoj anesteziji, tako da to nije bolno. Šta se dalje radi? Ako je neophodno, uključuje se hirurg. U tom slučaju se pristupa direktnom čišćenju tih džepova. Znači, otvaraju se desni, čiste se džepovi i ni to nije ništa strašno. Pacijenti se plaše intervencije, ali nema razloga da što se sve radi u lokalnoj anesteziji, potpuno je bezbolno. Kasnije se uključuju protetske nadoknade. Kod ovakvih slučajeva se najčešće uključuju protetske nadoknade. Da, vi znate da se ljudi plaše zubara kad treba da poprave samo običan mali karijes, da nestane, kamoli kada pomenete hirurge, nekakve džepove i povlačenje desni i zavlačenje ispod tih desni. Dakle, vi ste svesni da se ljudi plaše. Plaše se, jeste. Zato postoje zato anestezije. To su već prostori koji su jako oštećeni. Pacijenti kad dođu u taj stadijum više počinju, toliko su zabrinuti za svoje zube da čak i taj strah prebrode. Ali to smo mi da ih smirimo u svakom slučaju. Još jedno pitanje telefonom. Izvolite, dobro jutro. Hvala, dobro jutro. Izvolite. Evo, samo da pitam doktorku, imao sam povredu gornje maksile, imao sam hirušku intervenciju, imam ugrađenu titanijumsku pločicu u gornjoj vilici. To je bilo prošle godine. I nakon godinu dana ja i dalje imam bol u gornjoj vilici, znači zubi me bole od jedinice do šestice. Mi smo nešto slabije... Nešto slabije smo vas čuli, zamolit ću vas samo da još jednom ponovite najvažnije iz vaših pitanja. Dakle, imali ste hirušku intervenciju, je li tako? Tako. I dalje vas boli, je li tako? Da, i dalje me boli. Zubi mi crne kao da nisu moji zubi od jedinice do šestice. A samo koju hirušku intervenciju? A koju operaciju ste imali, šta? Operaciju gornje maksile. Imao sam smrtkanu gornju maksilu i imam ugrađenu titanijumsku pločicu. Gornja maksila operacija. Dobro, maksila jeste gornja vilica, samo što je rađeno u gornjoj vilici? Bilo je smrtkana gornja vilica, pa sada su ugrađeni jedan deo titanijumske pločice. Hvala vam. Da. Pa dobro, tu se definitivno radi o nekoj traumi. Ja pretpostavljam da je tu sklapana maksilarna kost. Maksila jeste gornja vilica. Ja pretpostavljam da su, sad ja mogu samo da pretpostavljam, ako je vilica smrskana, znači automatski da su nervi bili oštećeni. Da bi se nervi rehabilitovali, da bi se uopšte, mora proći neki vremenski period. Ono što pacijent može da uradi jeste... Da li je ovo sada za hirurga pitanje ili za stomatologa? Znate šta, pacijent bi mogao da koristi, na primjer, trebalo bi da se konsultuje sa hirurgom koji ga je operisao, da izloži svoj problem. Međutim, kada je takav vid problema i kada je vilica polomljena bila, kada je sastavljena, kada su nervi pokidani, oštećeni, oni ponovo moraju da uspostave neke veze. Uglavnom mi preporučujemo neke komplekse B vitamina
Najbolje bi bilo da se konsultuje sa hirurgom koji je izvršio intervenciju. Sigurno postoje kontrole na koje pacijent ide i tada treba da izloži svoj problem. Jer ipak bi ovdje trebala jedna potpunija dokumentacija, onako da se vidi šta je sve oštećeno. Koji je najčešći razlog paradentopatije po vašem mišljenju? Šta ste sve vidjeli u svojoj ordinaciji? Da li je u najvećem broju slučajeva nehigijena i to što ljudi ne peru zube posle obroka, najmanje 2 puta dnevno? Idealno bi bilo posle svakog obroka, najmanje 2 puta dnevno. Razlog jeste nehigijena, nehigijena usta i zuba, dentalni plak. Međutim, imamo i druge razloge, kao što smo rekli, a to su nepravilan položaj zuba. Imamo loše protetske nadoknade, imamo loše ispune, to su loše plombe. Kod pušača se češće javlja, imunodeficijentne osobe, uživaoci narkotika. Imamo kod dijabetičara često. Sve to kada se uzme u obzir, znači parodontopatija je jako često oboljenje. Da čujemo još jedno pitanje. Dobro jutro, izvolite. Halo, dobro jutro. Halo? Dobro jutro, slušam vas, doktor. Dobro jutro. Dobro jutro. Imam jedno pitanje. Može. Pre jedno 5-6 godina sam išao kod zubara i vadio sam zub i dobio sam sepsu. I onda sam bio mjesec dana u komi. I sad, kod koje god zubara odem, nijedan neće da me primi da mi vadi zub. Jer pošto mi je krv retka. I boje se krvarenja i sve. I sad šta bi ja tu mogo da uradim? Da li ste na nekoj terapiji antikoagulantnoj? Ništa. Niste, da. Dobro, hvala vam. Hvala što se... Trebalo bi da se uradi krvna slika, prvenstveno da se uradi vreme zgrušavanja, pa tek onda da se pristupi sa takvom dokumentacijom sada kod stomatologa. Aha, dakle, mislite da neka bolnica stoji u osnovi ovog problema? Pa da vidimo prosto o čemu se radi. Mora da se vidi koje je vreme zgrušavanja, jer ako je produženo vreme zgrušavanja, drugačije će se pristupiti prosto pacijentu. Da li će se rana sanirati, postoje metodi, naravno, kojima se... Dajte nam savjet, doktorka, da ne gledamo reklamne poruke i da se ne nadamo previše u zubne paste i u čaj od žalfije, nego da radimo šta? Da nikada ne dobijemo parodontopatiju. Na 6 mjeseci redovne kontrole kod stomatologa, redovno uklanjanje čvrstih i mekih naslaga. Samo u tom slučaju će vaš lekar moći da prepozna i da kaže sad je vreme da se radi to i to, da se spreči oboljenje. Može se zaustaviti oboljenje, oboljenje se redovnom kontrolom se može zaustaviti. Ja kao lekar sam dužna da ispratim svog pacijenta i da znam na koji vremenski period mora dolaziti kod mene da bi se očuvali zubi zdravi u ustima. Tek uz sve to, kada sve to obavimo, onda pacijentu govorimo koju će četkicu koristiti za zube, koju pastu će koristiti, kakav konac i koje